ja sam Lazar Anđelković, dolazim iz Niša. Prošao sam školu radničku, igrao sam u Dunav Prahu, treća liga, godinu dana. Došao sam ovde, sa igračima su me prihvatili sve korektno, šef isto. Zadovoljan sam sa treninzima, uslovi su korektni, sve super. Nadam se da ćemo opravdati očekivanja kluba, trenera, predsednika.